Poštovani maturanti, dobar dan. Nećemo aplauz nego zviždanje, da čujemo koliko ste glasni. Bravo, glasniji ste nego prošle godine, svaka čast. Ja ću kratko samo da vam poželim mnogo uspeha i sreće u narednom školovanju i životu. Danas ste zakoračili, tako kažem, u svet odraslih, velika matura, ali bit će još mnogo ispita, mnogo mature pred vama. Želim vam u svakom ispitu, na svakom ispitu, u svakoj maturi da date maksimum od sebe i gde god bili u svetu, inostranstvu, u Srbiji, naravno, Pirot vam je uvek kuća, budite ponosni na to što ste maturanti. Uživajte i sve najbolje.